Ja ću ukupno održati pet radionica. Prva radionica će se održati danas od 17 sati, a zadalje ćemo videti. Najverovatnije će radionice trajati do sredine naredne nedelje. Radit ću sa uzrastom od 2. do 4. razreda. Nezgodno je opet početi sa prvacima jer oni nemaju, većina nema predznanje. Zato sam se odlučila da krenem sa 2. razredom. Smatram da deca danas imaju dosta barijeru i otpor prema matematici i da oni sebe od početka uveravaju da oni to ne mogu da savladaju i da je matematika jako teška. Takođe, čini mi se da to i roditelji nameću, pa sam želela da im nekako matematiku približim na neki zanimljiviji i kreativniji način i ujedno da mogu da se pripreme za početak nove školske godine. Šta ćete otprilike raditi? Ajmo negde da pozovemo decu i ovom prilikom, s obzirom da pretpostavljam da neka deca nisu čula da ćeš ti realizovati nastavu, pa eto prilika da ih privučemo sada. Za početak želim da počnem sa nekim stvarima koje smo, danas ću raditi, obrazivati neke stvari koje ne bismo, ne, deca ne bi nazvala matematikom. Ne želim da odmah uključujem brojeve i neke tekstualne zadatke kako bih ne bih odmah odbila, to jest kako bih privukla na neki način i želim da shvate da mnoge stvari koje nas okružuju jesu matematika i da se mnogi zadaci mogu rešiti na jednostavne načine preko crteža, slika i na mnoge druge načine. Kako ćeš organizovati nastavu? Radionice će se održavati u prostorijama Doma vojske. Jako mi je drago što mi je Udruženje prosvetnih radnika Logos izašlo u susret kako bih realizovala ovaj projekat i mislim da veliki broj mladih ljudi ima ovakve slične ideje, ali ne uspiju da ih realizuju jer ne znaju kome da se obrate. Hoće li doći li učenici iz svih škola? Nadam se da hoće. Mi ti želimo puno uspeha i da to nastaviš i u buduće, s obzirom da postane da će biti dobrih rezultata, je li tako? Nadam se.